Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo su vesti. Ja sam Selma Ljajić. U ovim trenucima u gradskoj upravi trebalo bi da počne sastanak gradonačelnika Novog Pazara Nihata Biševca sa članovima delegacije Turske, narodnim poslanikom u Skupštini Republike Turske, Mustafom Ezginom i generalnim konzulom Turske u Novom Pazaru, Bašarom Bašalom. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je da uskoro počinje gradnja fabrike vakcina u Srbiji. 1. septembra biće završena i gradnja nove COVID bolnice u Novom Sadu. Do 1. decembra imaćemo u izgradnji ne 8, već možda i 9 ili 10 autoputeva ili brzih saobraćajnica, rekao je Vučić. Prema poslednjim dostupnim informacijama, u Srbiji je potvrđeno 199 novih slučajeva koronavirusa na osnovu 6157 testiranih uzoraka, a preminula je jedna osoba. Na respiratoru je 9 od ukupno 329 hospitalizovanih pacijenata obolelih od COVID-19. Epidemiolog i član kriznog štaba Predrag Kon izjavio je da je u zemlji epidemiološka situacija pogoršana i da će se i dalje pogoršavati, kao i da očekuje da će tokom ove nedelje broj novozaraženih preći broj od 300. Kon kaže da će u narednom periodu sigurno doći do četvorocifrenog broja novozaraženih na dnevnom nivou, da je sada hospitalizovano oko 300 osoba, ali da ne očekuje pritisak na zdravstveni sistem kao što je bilo kada smo imali više od 9000 hospitalizovanih. Broj novoobolelih od COVID-19 u Turskoj popeo se na 14.230, što je nivo infekcija koji je viđen u prvoj polovini maja, pokazuju podaci Turskog ministarstva zdravlja. Broj inficiranih se više nego utrostručio u prethodne tri nedelje, a preminulo je 55 osoba, dodaje Reuters. Izrael je izvršio vazdušne napade na pozicije radikalnih grupa u pojasu Gaze, objavio je radio Savd Al-Aqsa. Prema izvorima radiostanice, pucano je po pozicijama grupa koje su povezane sa jedinicama palestinskog otpora u blizini gradova Khan Yunis i Gaza, a još nema informacije o žrtvama ili šteti. Ranije u nedelju došlo je do incidenta kada su zapaljivi baloni podignuti iz pojasa Gaze i izazvali najmanje tri požara u južnom Izraelu, javili su izraelski mediji. Troje docenata Državnog univerziteta u Novom Pazaru na odseku za biomedicinu dobilo je otkaze jer su, kako piše u rešenju, zaposleni suprotno zakonu o visokom obrazovanju. Iako je novi ugovor o radnom odnosu sa njima prošle godine sklopio rektor Miladin Kostić, isti je potpisao i rešenje o otkazu, ali zapravo reč je o troje profesora koji su upozorili da je Kostić sa čak 68 godina i dalje rektor. Jedinice lokalne samouprave mogu od 30. jula do 9. avgusta konkurisati za podsticaje za unapređenje i razvoj ruralne javne infrastrukture javnim pozivom koji je objavila Uprava za agrarna plaćanja Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Propisano je da se novac može dobiti za investicije u izgradnju i opremanju objekata za snabdevanje vodom i putne infrastrukture. U Sandžaku danas pretežno sunčano i veoma toplo. Posle podne i uveče ponegde moguća kratkotrajna kiša ili pljusak sa grmljavinom. Jutarnja temperatura od 13 do 24, najviša dnevna od 34 do 37 stepeni. U Novom Pazaru pre podne sunčano i toplo, posle podne moguća slaba kiša. Jutarnja temperatura 17, najviša dnevna 34 stepena. Gledali ste vesti i hvala vam za pažnju i doviđenju.